Pozdrav svima ljudi, evo nas ponovo u našem kanalu i danas igramo 5 partije Skywars i idemo. Koja je mapa? Oh yes! Yes! Moja omiljena mapa. Moja omiljena mapa. IP od ovog servera će biti dole u opisu videa. Okej, to bočice. Nemamo ništa od oružja. Treba nešto iron. Tako. Dajmo kako. Okej, alo bre, pa gađa. Šta zgađate bre? Iron sword. Haker, kakav haker. Ovo je najveći haker. Da samo kažem, najveći haker. Idemo ponovo. Nismo lak. Kreći. I... Oh my god! Ne mogu da verujem, šta smo sada dobili, sada nam se malo posrećilo. Okej, to. Ako čujete miš, da je ovo moguće. Ovo je nemoguće. Ovo je nemoguće. A čekamo ne, ovdje, za red. Haker! Ovdje svi hakeri ovdje. Treća partija. Među 2 minuta snijam. Neki hakeri ovdje. Nisam treba se nije sve. Samo sam snijam nešto ovdje. To. Mnogo smo slabi. Nije ovo ništa. Šta, iron sekira. Sad smo malo. Onako. Dođi, samo mi dođi. Kako sam precizan. Jedi geto, sad tu. Ako nemaš. Haka neki. Ako nemaš neki četerski hak nemaš. Baš. Kako mi stalo? Beatmaster. Kako ga trolujem. Možu i ga zakačujem. Tak. Imamo. Njega, kako se troluje. The fuck, šta uradi? Marija. Marijan, nije haker.
Postać. Alligator. Nas dvoje samo ostati. Ajde. Ćao, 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 ćao! Ćao! Dođi, daj ti, daj! Viiii! Ovo je... treći pa ću da treći. Uiii! Sada moram da se... Pa vidite... u njega... Ovo je... čist hak, čist hak, čist hak. Čist hak. O ljudi, ovo je čist hak, vidi se. Pobjeda! Yes! Pobedili smo! A pobedili smo, bre, nije čist hak. Pobedili smo, konačno. Ovo je četvrta. Idemo četvrto! Idemo tamo, ajde. Nema razloga koji si tek idu. Četvrta partija! Ha! Što smo dobili? Oh my god! Nismo dobili... Čas plate! Nismo dobili... Pa šta bre, ja stavljam ove... Ačentovane... Pšone... U stvari... Čentovane... Kako se ovo zove? Ačentovanu bre... Ačentovane pantalone... chest plate... Idemo pići... Pići... Da me neko ne gađa... Pa ja... ajmo... What the fuck, zaglavio mi se... Ovo je hak! Nije hak. Ovo je... a nije hak. What the fuck? Kako ovamo... Kako ti laguje, sine? To je nevjerovatno da ti toliko laguje. Kako ovom laguje? Mu laguje. Čekaj. Imam ja. Čestlej, pa to bre. To ide su one bre. Ko me pogodi. A daj bre. Aha, evo ga. Vidim kako si men bacio. Taj. Otrovni. Pi. Tako. Samo pi. To. Opa, cupče. Znači ja čentam to. Nema. Smite jedan. Čak. Ja čak. Kak. Smite jedan sam dobio. Pa sam se krobio. Potroši sve golden pen. Da bi ga ubio. Smite jedan! Hakeru, hak! Ovo je hak, čist hak. Idem još jedna partija. Ista mapa, da, ista mapa. Ista mapa. Ovo sam se dobro. Yes. Yes.
Ali vidiš šta sam ubio. Samo to. Napitak. Na to sam zaboravio. Obsidian. Ko se da? Obsidian. Idemo puć. Idemo puć. Idemo. Oh my god. Da, brate. Nemam. Ne. Ima. E, to sam tražio. I samo puštemo na chanting i... Pa da je ovo moguće? Šta sam dobio? Šta sam dobio? Da je ovo moguće? Da li je ovo moguće? Šta sam dobio? Dobio. I ljudi, šta sam ja htio? Sad ću vam pokazati. Uzmite. Ovako, čekaj još ovo da ispunim. Kako mi lapije. Moram uzmaniti svoju pačku. Ajde, tako. Uzmete to. I sada. To čuti bre. I sada to. Sada ga čentujete, evo da možete. Sada. Ne može to ovdje. Tako je, dođi. Kako nam se stalo? Nema ništa. Dajmo to. To, okej. To. Eto. Sad idemo vamo. Moram pojeti ovo ljudi. Pa ću. Čekaj bre, pa mi se možda čentujemo da budemo čentovani. Čekaj bre, evo da porušimo. Jao, pa ne mora. Ljudi, to je bilo to što se tiče ovo Skywarsa. I vidimo se u sljedećem videu.